A, evo me, konačno sam u villageu. Pitam se da li imam da tradujem nešto s ovima i molim Oak Village da vidimo šta je ovo i oh my god! Dodao sam da villageri traduju OP stvari u Minecraftu. Baš ovako. Tako da, obavezno ostavite like, subscribe se na kanal i hajde da probamo 5 lajkova i uživajte u ovom videu. Selo, znači to je prva stvar koju trebamo da pronađemo. Okej, znači odmah uzimamo wood i idemo u potragu za selom, jer kao to nam je ono najvažnije, jer ćemo od seljana moći da kupujemo sve te OP stvari. Bukvalno jedva čekam da vidim ja to vidim selo? Okej, da vidim selo definitivno, znači bukvalno odmah ovdje ispred mene, znači gdje sam se stvorio tu je odmah i selo, što je nice. Okej, ajde da vidimo šta nam ti skrivaš ovdje, šta ima ovdje. Oh my god, dobio sam iron pickaxe, iron sword i iron armor, znači nevjerovatno, bukvalno preko 15 irona ovdje ima. I sada trebam da pronađem nekog villagera koji će da mi daje da se tradujem sa njim. Znači trading villager, okej, ovaj definitivno ne može. I ti, jel ti imaš nešto za tradovanje? Oh my god, ljudi, o ovome vam pričam. Znači 32 cobblestone za Oak Village spawn egg. Znači 16 nether brickova za nether fortress spawn egg i tako sve ide u krug. I trebamo da skupljamo ove iteme kako bi kupili sve ove OP stvari. I ono što vidim da je sad trenutno najlakše jeste ovih 32 cobblestone-a. Tako da ćemo to da uradimo, ti nemoj da vidiš nigde odavde, znači tu ćeš ostati. I idemo odmah da napravimo jedan crafting table i treba će mi jedna sekira. Znači sve imamo od irona, samo sekiru imamo od wooda. Ok, znači treba nam cobblestone, tako da ćemo verovatno najlakšim načinom to da dobijemo. Tako što ćemo da odemo ovako ovde dole i krenut ćemo da kopamo i trebamo da skupimo tačno 32 stona, zato što će nam toliko trebati da dobijemo prvi ovaj trade. Tako da evo ga, već smo bukvalno na pola puta, tako da idemo da izmenjamo stone ovaj. Ok, zapravo sam uzeo i više nego što mi je dovoljno, jer kao ne mogu da gledam ovu buden ovde sekiru, jer bukvalno povraća mi se kada je vidim. Tako da evo ga, imamo 45 komada, što će nam biti i više nego što je dovoljno. Tako da ajde da nađemo onog čiku što nam je nudio one tradeove. A koji si ti sad od ovih, verovatno ovaj. Ok, ajde da uđemo. I znači 32 cobblestone za Oak Village spawn egg. Ok, a sad gde ovo da spawnujem? Mislim da je pametno da odem malo dalje od sela, tipa vamo na ovu kako se zove prazninu ovde, i dobijamo Oak Village. Ok ljudi, postavio sam ovo i hajde da vidimo šta će se... Oh my god! Iron, lapis i emerald. Znači ovo sam dobio za 32 cobblestone, ljudi, jel vi mene zezate? Čekaj da vidimo što ima unutra, ali ovdje unutra nima nešto upi. Ok, zlato, ok, dobro, dobili smo zlato. Ok, ovdje ima lapis, hajde da uzmemo lapisa, ne dobijam. Ja da ovaj lapis blok mislio sam da će dobijem nešto za enchantovanje. Međutim, lapis će nam blok trebati, jer kao u dalje budući ćemo moći da napravimo verovatno enchanting table i moći ćemo da enchantujemo stvari. Tako da, ajde da uzmem što više lapisa mogu. Ok, ajde mi daj, koliko ovdje imam? 5, mislim da će biti i više nego što je dovoljno. Znači, bukvalno imam stack lapisa. I ajde da uzmemo sada iron. Znači iron nećemo sada da imamo bukvalo previše. Znači pogledajte koliko blokova ovdje ima. I mogu da napravim odmah iron armor i iron stvari. Tako da ajde da uzmemo. Mislim da će nam 6 biti čak sasvim i dovoljno. Ok, koliko je to? To nam dođe 54. Znači skoro stack. Tako da odmah sada uzimamo sve ovo i pravimo ostatak, znači armora što nam treba, znači to je ovo i naravno odmah pravimo sekiru. Okej, ljudi, Luxi nam je full armor i evo ga, sad pada već polako mrak, što je loše, i ajde da uzmemo ove emeralde jer kao treba će mi, možda ukoliko budem treba da se tradujem sa villagerima, ali svakako uvijek mogu ovdje da se vratim i daj da zablokiram ovu vodu, znači svakako uvijek mogu ovdje da se vratim i mogu da uzmem opet emeralde ukoliko su mi potrebni i 36 emeralda. Znači da li ste nekada vidjeli ovoliko puno emeralda na početku epizode? Da bukvalno nikada, i ovog puta ćeš ti da preživiš jer mi ne trebaju tvoje stvari. Ok, da vidimo šta ima sledeće za tradovanje. Ne, ovaj ne može da trade ovo. Ti si taj što trada. Ok, tebe ću da sačuvam ovdje u rupi, tako da moraš da ideš dole u rupu. Ja se stvarno izviđam, druže. I sad da vidimo šta je sledeće. Bucket mogu da napravim, da uzmem lava bucket i da dobijem ruin portal spawn egg ili 16 sandstone za desert temple spawn block. Ok, mislim da bi trebao da idem na 16 sandstone ili na ovaj ovdje lava bucket, tako da ajde napravit ćemo odmah ovako bucket jer će nam trebati i sa vodom i sa lavom ukoliko budemo teli da ubijemo zmaja. I sad pošto će biti ovdje previše zombija, bolje da ja odem da odspavam jer kao ne želim da mi ubiju ovog villagera. I aj ti ustani i ja idem sad da spavam i idem u novi dan. Ok, mislio sam da sam vidio ovdje negdje onaj lava pool, ali ništa od toga.
Tako da trebalo bi da vidim da li ovdje negdje sand, bukvalno perfektno sand ispred mene, znači treba mi, koliko su rekli, 16 blokova nam treba, tako da idemo da napravimo ovako ovaj spade i idemo da krenemo da rušimo. Znači ukoliko nam treba 16 blokova, treba će nam dosta sanda kako bi mogli da napravimo te sandstone blokove, znači evo sa 16 sanda mogu da dobijem 4, znači treba će nam još 4 puta toliko, tako da idemo da se bacimo bolje na ovo digovanje, zato što će nam trebati 100 godina bukvalno ovo da iskopamo. I ne, bukvalno najviše mrzim kad kopam pjesak ovako pored vode, zato što se ovo desi svaki put. Ok, 34, idemo napravimo ovo, znači 12, fali nam još samo 4 komada. I nadam se da u pitanju 16, znači ne sjećam se, molim te da je 16, jer kao ovo onda kopam bukvalno još 10 puta duže ukoliko nam treba 32. Znači imamo sad 17 sandstone-a i hajde da odemo do ovog ovdje villagera što se trade. Vama sam dole čuo pauka, tako da su velike mogućnosti da dole neka pećina. Tako da hajde da vidimo gdje je on. Ok, nije izašao iz rupe. I da, 6 nam treba, što je dobro. I dobili smo Desert Temple spawn block. Gdje ćemo ovo da spawnemo? Znači tamo nam je selo koje smo već spawnovali, koje nam je OP. A ovo ćemo da spawnujemo odmah iza sela. Ok, mislim da je ovo perfektna lokacija i sada ću da postavim i šta se dešava. Ok, ništa se nije desilo, ja sam ovo samo stavio. I molim sve od dijamanata. Ljudi, ovo je sve od dijamanata, čekajte kako se ulazi. Ok, ovdje, ajde, molim te da prođem dole, da upanem. Jao, ljudi, meni je ovo zbagovalo, ne mogu da odem dole da uzmem OP stvari sve. Jer vi mene zezate, ok, čekajte, mislim, OP stvari, pogledajte koliko ovdje dijamanata imam. Ok, ajde, daj mi dijamante. Ok, evo ga, koliko imam? Imam već 5 komada, koliko je to dijamanata? 45 dijamanata sam dobio od ovog jednog desert templa, jer vi mene zezate. Ok, čekajte, ajde da pokrenu što više dijamanata mogu. Ok, super, koliko to imam sada? Oh my god, previše dijamanata. E sad, kako da odem skroz do dole? Mene zada se da se sad ovo zbagovalo i ne mogu da odem skroz do dole. Ok, ukoliko budemo naišli na možda neku piramidu opet, tačnije sand deo, moći ćemo da skupimo još sand stone-a, ali ovo nam je sad i previše nego dovoljno. Znači, pogledajte koliko imamo ovdje gold blokova, koliko imamo diamond blokova, znači bukvalno nevjerovatan broj. Mislim da nam više nikad neće trebati ni ovo iron, znači bukvalno ćemo sve da pobacamo, znači goodbye iron stvari, apsolutno mi ne trebate više, stvari zapravo su mi trebali da skupim još drveta. Ok, ja koji imam neograničeno bukvalno dijamanata, ja sad moram da rušim sa ovim ovdje ovo, da bi mogu da uradim ovo i bum, sad kad imam ovo, mogu da napravim sekiru dijamantsku. Ok, evo ga, i sad mogu da rušim brže kako i treba, a ne onako presporo to da rušim, tako da idemo da napravimo sad ovako još jedan stick i sad od ovog stika ćemo da napravimo sve stvari, znači treba nam pickaxe i ovo, znači nećemo više ništa, pravimo armor naravno dijamanata, jer kao možemo, bukvalno možemo da napravimo 5 setova ovoga, tako da idemo da pretvorimo sve ovo dijamante, imamo stack dijamanata i 41, bukvalno previše OP, previše overpowered i odmah idemo da vidimo koju sljedeću strukturu možemo da tradujemo. I ti si za divno čudo još živ. Ok, stari moj prijatelj, wow, izgubio je trading, molim. Ne, čekaj, da vidim ti što imaš, ok, ne možeš ti da mi daš OP stvari, ali ti imaš OP stvari, ok, evo ga, ti imaš, znači 3 gold bloka, ok, ovo imam, za treasure bastion, mogu da stvorim ceo bastion, ljudi, čekajte, ajde to odmah da istredujemo, znači mogu da stvorim ceo bastion, i ostali su nam još lava bucket, eye of ender i nether bricks, ok, ajde da stvorim ovaj bastion, e sad, ne znam da li je pametno da stvaram ovdje bastion, zato što je ogroman. Tako da mislim da ću da se odaljim malo vamo i nemoj mi sad reći da već ja mogu da dobijem netherite stvari. Znači nemoj mi sad reći koliko stvorim ovaj bastion ovdje sada. Ok, ljudi, idemo 3, 4, sad, nek se stvori bastion. Ok. Jel vi vidite ovo? Jel vi vidite ovo? Čekajte, jesu ono tamo neki spawneri unutra? Šta je ovo? Ok, znači ovdje ima puno gold blokova. Ok, ajde da uđem unutra. Ja čujem pigline, ok, nadam se da me ne... Čekajte. Nadam se da me neće ubiti, tako što ću da napravim sad ovako ovu jednu kapicu od golda. I nadam se da me neće dirati. Ok, imat ću čak i gold kod sebe. I ajde da uđem unutra. I da li je ovo rizično za istraživanje? Ok, nije. I nadam se da imaju chestovi ovdje isto unutra. Ok, za malo da sam upao u spawneri. Ok, dobro. I ovdje ima puno golda. Ali ne znam gdje ima, evo ga često ovdje, daj mi reci da ima nešto ovu piju često, znači molim te. Crystal binding, diamond stvari, gilded. Uveć im napadaju, okej, ne napadaju me, znači diamond stvari sam našao, znači ovaj crystal binding, ne znam dalje, ne, ovo neću da stanem, bukvalno crystal binding, ima i netherite scrap sam stavio, znači našao što je netherite, što je jako super. Okej, ajde ovdje, ja bukvalno sad buildam sa gold blokovima, jer imam neograničen, ajde gore da se popnem da im šta ima. Inače ljudi, jedan fun fact, ili ovo, još jedan bastion pored.
Nikad nisam bio toliko u Bastionu, znači bukvalno ga nikad nisam toliko istraživao i stvarno sad ne znam gdje trebam da idem, ali mislim da sam sve pregledao i nisam uspio da pronađem apsolutno ni jedan još chest, tako da ukoliko sam promašio negdje pišite mi dole u komentarima i smijevajte me, ali ja se potrudio najviše što sam mogao i gdje ovo sve ide čoveče, gledajte ovo skroz ispod zemlje. Ok ljudi, čekajte, mislim sam da odem od Bastione, ali zapravo ovdje ima lava i mogu odmah da kupim sljedeću OP stvar. Tako da čekajte, ajde da uzmem lavu, tu ja sam totalno zaboravio, znači bukvalno tražim ono lavu i sad bi je tražio bukvalno za džabe, a ovdje u Bastioni imam. Ok, ovako ćemo samo pozajmiti lavu, što je naravno legit, kod oni znaju. I ovaj golem kao da se plaši mene, ali ne brini, nećete ubiti. I aj sad da nađemo gdje je onaj naš čika što se traduje s nama stalno. Ok, evo ga vamo. Esti? Ok, nisi, ti si taj, ok, daj mi, znači treba mi ovaj lava bak i dobijem Ruin Portal OP Spawn Egg. I ok, ostalo mi samo još Nether Bricks i Eye of Ender nam onda ostaje. Tako da, gdje je ovo, čekajte, ok, evo ga Ruin Portal. Ruin Portal je obično mali, tako da mislim da mogu da ga spawnujem čak i ovdje, tako da ajde da vidimo šta će nam dati ovaj Ruin Portal. Ok, spawnujemo ga i verovatno, ok, Nether Egg, to mi treba, molim. Ok, Golden Carrots, Blast Protections, jel vi mene zezate, da li se vi šalite sa mnom da mi je napravio ovoliki portal ovo, ne, ovo je nevjerovatno. Ok, čekajte da imamo šta ima ovo za trade, da mogu nešto sa netherrackom, znači 16 nether brickova za nether fortress spawn egg i onda nam ostaje još eye of ender, a nether brick mogu da dobijem tako što ću da pržim ovo, jel tako, da, i to će mi potrebati, ali mislim da ću moći da izvedem to i, ok, ne u lavu, ok, samo se pomeri dalje od mene. Dobre, beži, u stvari, zašto bi to radio kad mogu da uđem ovdje i da uđem samo u Nether Fortressu sve i možda da ubijem kog Endermana. Ok, bukvalno baš ovako, ja stvarno ne znam šta sam čekao i čujem ovdje već blazove i bukvalno su ovdje ispred mene, što je jako, jako cool i mogu odmah da ih ubijem. Ja, koliko mi treba blazova, šta su rekli, u stvari ne trebaju mi blazova, ja ću dobiti blaze stvari, izvinjam se, 6 komada imam, znači treba mi još 10. Ok, idemo to da skupimo i vraćamo se odmah nazad. Ok, idemo da zablokiramo ovdje i bukvalno ovo će da bude easy peasy, znači bukvalno ćemo skupiti za par sekundi sve što nam je potrebno. Ok, evo ga imamo 18, šta ovdje imamo u chestu, Diamond Horse Armor, to mi ne treba, idemo da se vratimo nazad. Ok, koji se od vas traduje ti? Ok, ti mi treba 16 nether brika za Nether Fortress OP Spawn. Ok, i onda nam ostane samo još jedna stvar, a to je ovaj Stronghold, znači tamo nismo bili. Tako da, ajde ovo da stvorimo, e sad pošto je ovo ogromno, mislim da je najbolje da stvorim na visini, jer kad stvorim na visini, mislim da mi se onda neće zbagovati. Tako da, ajde, bum, ovako desni klik i ajde da vidimo gdje će krenuti da se ovo stvara. Evo ga ovdje, netherite, ovo je sve netherite, ovo je sve od netherite-a ljudi. Jel otišlo preko sela, ajde mi reći da je otišlo preko sela, ovo je sve od netherite, ok, jeste, ali, koliko je bro ovo čoveče? Koliko je pre ovo čovječe, ili ti imaš još da se traduješ? Ok, imaš, dobro što je super. Imam ovaj jedan blaze powder i ja ne mogu da srušim ovaj netherite. Gledajte koliko mi treba da srušim netherite. Ok, molim ti mi reći da mogu da dobijem sa diamondom netherite. Znači pogledajte koja je ovo sporost. Mogu, ok, netherite, daj mi. Ok, imam 9 komada, dobio sam blok. Ja pravim crafting table uporno, a imam neograničeno crafting table-a. I idemo da napravimo, ne može ovako se pravi pickaxe, jao, čekajte, da. Ja sam totalno zaboravio da mi treba ono da mogu da spojim sve, čekajte. Ok, znači uđemo u smithing table i uradimo ovo i sada imamo netherite stvari i sad mogu da rušim brže ovaj netherite, ne mogu, bukvalno je isto, ali kao dosta imamo već svega što nam je potrebno, tako da ćemo samo da uradimo ovo, idemo sad da spojimo, ok, netherite, ja imam previše stvari kod sebe, ja ne znam šta pre da stavim, bukvalno. Evo, vidite, bukvalno sam se previše zbunio, ja moram da pobacam nešto odavde. Ok, sad već može kako treba, ok, ovako, i chestplate sam izgubio. Ne, evo ga ovdje pao sa strane, ok, dobro, sa svim dijamantima, ok, za male dijamante ja sam izgubio i sad sam full netherite, znači cover me netherite ljudi, nevrovatno. Ajde da se popnemo gore, pitam se da li ovdje ima blazeva ili je samo sve ovako od netherite, ili možda ima nešto OP u chestovima. Ok, ovih dijamanti, vidim da su dijamantski podovi, ok, ovdje imamo nether wart, što je ok, ali mislim da nema blazova i pitanje je da li ima uopšte chesta unutra. Ok, evo ga chest, ali mislim da su sve
obična ona stvar, znači nema ništa OP. Tako da ljudi, idemo da pronađemo još 12 tie offendera i idemo da vidimo koja je posljednja stvar. Okej. Okej, sad treba naći onog za tradeovanje ovdje. Ti si čovjek što nam treba, ne nisi, ne ti si onda, ti si onda, okej, evo ga. I posljednja stvar je ovaj ovdje Stronghold. Idemo da ga stvorimo ovdje i evo ga ljudi, stvara se. Jao, meni je zbagovalo ovo ovdje, okej, čekajte, ajde da uđem unutra. Okej, mogu ovako samo da uskočimo ovdje i odemo u the end i sad trebamo da ubijemo zmaja, ali mi to nećemo raditi u ovom videu jer smo uspjeli sve da uradimo što smo htjeli. Tako da ljudi, obvezno ostavite like, obvezno ostavite subscribe, ja sam bio Luxi, a mi se vidimo i ćao!